prvog dana samita održan je panel na kome su šefovi država regiona govorili kako o unutrašnjim problemima, tako i o bilateralnim problemima, odnosno međusobnim pitanjima nerešenim koje imaju države regiona. Tu je slovenački predsednik na početku rekao, s obzirom da je Slovenija dugogodišnja članica Evropske unije, kako bi države regiona trebalo što pre da rešavaju međusobne bilateralne probleme i da bi na taj način bile atraktivnije Evropskoj uniji kako u pogledu pridruživanja, odnosno članstva, tako i u pogledu davanja ekonomskih sredstava za određene projekte. Na to se nadovezao i albanski predsednik koji je rekao da Albanija ima dobre odnose sa državama u regiji, međutim da najslabije odnose ima sa Srbijom i da bi on voleo da se u tom pravcu fokusira, dakle da se rešavaju u narednom periodu problemi između Srbije i Albanije u procesu pomirenja i dijaloga. S druge strane, makedonski predsednik je rekao da ne bi trebalo uopšte da se poistovećuju politička pitanja i ekonomska saradnja. On je poručio da, na primer, naveo je saradnju između Grčke i Makedonije. Rekao je da one imaju jako lošu političku saradnju, međutim da imaju izuzetnu ekonomsku saradnju i poručio da bi zapravo region trebalo da ide u tom smislu. Dakle, da ne rešava političko, odnosno da se ne fokusira na političke probleme, već da ekonomska pitanja mogu da idu odvojeno od tog procesa. Dakle, ovaj prvi dan je protekao u nekim opštim porukama pomirenja. Konstatovano je da se u regionu dobro radi na napretku, na dijalogu i na poverenju, međutim da se u narednim godinama mora još raditi na tim pitanjima i da će drugog dana samita se razgovarati o nekim konkretnim ekonomskim infrastrukturnim projektima u državama regije.